E, danas nešto završavam tu po gradu i prođem tu kroz Dimitrija Tucovića, tamo blizu nadvožnjaka. E, kad se nisam slogirao. Pa to sve kladionice do kladionice. Ima ih bar pet. Sve jedne do druge. Mislim, možda i šest. Ali ne bi smio da se kladimo još. I sad, ajde da je to jedino mesto u gradu gde ih je toliko. Pa ni po jada. Beogradski Las Vegas, Bože moj. Nego njih ima svuda. Ali bukvalno u svakom delu grada. I u svakom gradu u Srbiji. U šta smo se to pretvorili? U zavisnike od kocke? Pa nekada je jedina zavisnost od kocke bila ona u šećeru kocke, znaš. Posebno u 80. kad je bila nestašica, ono, pričali mi moji. A danas svaki drugi osnovac se kladi. Pa to je haos. Ono je moj drug Miroslav. Ne znam da sam vam pričao njemu. On se često kladi. I pričali smo par puta o tome. Baš jednom kad mi je tražio 1000 dinara da stavi keca na Bajerna. Ja mu kažem, brate, bolje prištedi malo, pa uloži u to gornje keca, samo što ti nije ispao. Treba da plašiš mušterije, pošto je on taksista. Niko neće te da ti uđe u taksi. Već sad izgledaš kao kapetan Jack Sparrow. Ja ne znam kako iko sme da se vozi sa tobom, osim starih mušterija, starih i slabovidih. A da ste videli njega? On se zadovoljno nasmeši i kaže, stvarno ti liči na Johnny'a Deppa kad je bio pirat? Ne, konju, Johnny Depp nema 150 kila i ne nosi duple naočare kao ti. Nego ti je crn kec kao što je njemu u tom filmu. Kaže meni Miroslav, aj se kladimo da mogu da smršam 50 kila za godinu dana. Evo ga rekao, on bi se opet kladio. Kako da se kladim s tobom kad mi tražiš 1000 dinara na zajam da bi mogo da se kladiš? Kaže on, pazi plan. Ej, on već ima kao plan. Odigram keca na Bayern i kad to dođe, a doći će, onda sve stavljam na Chelsea. Chelsea, Liverpool iz X-a u X. I ako prođe, a proći će, imaću i za zubara i za alimentaciju bivše ženi. Bjorko, nisam ni znao da si imao ženu, rekao, a kamo li da ste se razvili? Kaže, uf, ne pitaj, kaže, ne volim da pričam o tome. Kaže, to je bila moja najveća ljubav, ali, kaže, nerazumna, kao i većina žena, ostavila me zbog kocke. To je rekao, baš čudno. Rekao, koliko ja znam, žene inače jako vole nepouzdane muškarce sa nekom zavisnošću. Šta ima lepše za ženu nego da dođe jednog dana s posla, otključa stan i vidi da nema pola namještaja u njemu? Ili da dođe, nađete prebijenog, jer nisi na vreme platio zelenašima ratu. Ili da ne dođe, jer su je pokupili negde pošto si nju prokockao. Pa Milina. A najgore od svega u vezi sa klađenjem su mi oni likovi što šalju kao dojave po društvenim mrežama. Znate ono, uleti vam neka poruka od nepoznatog ono kao profila u inbox i kao, brate, imam dojavu, znači da je ta i ta utakmica nameštena, znači bit će nerešeno, kvota ti je ta i ta. Majko mila, ja pitam jednog tog lika što mi je poslao ili kove stoji iza profila, rekao, a što ti, brate, meni ovo šalješ? Kaže on, pa brate, da zaradiš. Rekao, kakve ti vajde imaš od toga što ja zaradim? Kaže on, pa vidi, ti meni pošalješ simbolično 20 evra, a ja ti kažem kako da uzmeš 200 evra. Aha, ma reko, druže, imam ti ja bolju ideju kako da umjesto 20 evra od mene uzmeš 400 od nekog drugog. Kaže on, kako? Reko, imam dojavu, ta i ta utakmica nameštena, bit će nerešena. I sretnem baš Miroslava, pre neki dan izlazi iz taksija sa zadnjeg sedišta. Ja u čudu, jer on vozi taksije, on se ne vozi taksijem. Pita ga, rekao, brate, u čemu je fora? Jer to malo špijuniraš konkurenciju, znaš, ispituješ tržište. Kaže on, ma ne, brate, morao sam da prodam kola. Dospela rata zelenašima, ja nisam imao da im platim. Kaže, prodo me Lazio mamicu mu. Tu rekao, taj Lazio, Lazio. Pa rekao, jesi zvao tamo u Lazio, rekao. Hoćeš da ih tužiš?
Kaže, ma jo, kaže on, ne vredi se Italijanima. Kaže, to su žabari. Kaže, prelazim na Engleze. To je gospodski narod. Kaže, sad sam lepo igrao na Liverpool iz keca u kec i vezao to sa, kaže, finskom drugom ligom da pada manje golova od 20 golova u ovom kolu. Kaže, on meni, stavi slobodno sve što imaš od keša kod sebe. Zahvalit ćeš mi posle. Marko, brati, jesi lud. Imam kod sebe 30.000 dinara. Gde bre to da stavim? Jesi poludeo? Kaže, on je samo čuo 30.000. Kaže, imaš 30.000 dinara? Marko, da. Kaže, imaš 1.000 na zajam. Rekao, iskreno imam, ali vidi, moj ti je savjet, idi kući, prespavaj. Tamo da ne trošiš pare danas. I sutra kad se probudiš, imaćeš love ko blata. Kaže on, kako? Pa rekao, brate, si sad rekao, Englezi, Finci, 20 golova, to ti je to. Uglavnom, ta kocka nikako nije zdrava. Konstantno gubiš novac, nerviraš se, stalno te neko izda, proda, zezne. A čak i da dobiješ velike pare, pa šta hoćeš, da završiš ko Pantić u bolnici sa 12 pogodaka? Ili još gore, onaj sa 13? Hajmo. Kakva ves, čoveče. Svi li to? Pobegao panter u Mađarskoj u mestu Kiškom Halaš. Normalno da je pobegao, ko bi normalan želao da ostane u mestu čije ime ne može da se izgovori. I sad dok to neko prijavi, znaš, policiji, na primjer, policija iz Kiškom Halaša zove ovaj u Budimpešti da ih upozori. Alo, ovde Kiškom Halaš, panter je dotle već stigao u Zala Egerceg. Znam, zvuči vam kao da lupetam neke nazive, ali tako se stvarno zovu mesta u Mađarskoj. Tačno se vidi da Mađari ne žele strance u svojoj državi. Zato namerno daju tako teška imena naseljima. Znaš, da mogu samo oni da ih izgovore. Mada nismo ni mi mnogo bolji. Donja Šatronja. Pa Klatičevo. Sečanj. Kako mislite da Sirijac izgovori Sečanj? To čak ni Hrvati ne mogu najbolje. Najbolje što oni mogu je Sječanj. Ali aj nebitno to, nego da se vratimo na Pantera, to ste da kažem. Čitajući ovo, izgleda da je taj Panter bio patka. Mislim, nije Panter bio patka, nego je vest o njemu bila novinarska patka. A sve zbog migranata. Ti ove ne možeš da zadržiš u nameri da pređu granicu, pa nema te sile. Ne može da ih zadrži ni žica, ni policija, ni majka Srbija. I onda su ovi morali da izmisle tog nekog pantera koji se kao šeta šumom blizu granice i gladan je. Znaš, to je isto kao što su Ameri izmislili Yetija. A bolje da su doveli prave Black Panterse, pa da ih ovi uplaše sa kakvu ženu imam, bolje da je nemam, joj šta mi radi, joj šta mi radi. Malo ko bi mogao to da izdrži da sluša od migranata. Teško mi izdržimo, a ne oni. Nego ta vest me je navela na razmišljanje o kućnim ljubimcima generalno. Šta ljudi sve smatraju kućnim ljubimcima? Tu je haos. Zmije, paukove, male krokodile. Ja ne znam šta bi me nateralo da uzmem neku tako divlju i opasnu životinju i drži me u stanu. Valjda su ti ljudi adrenalinski zavisnici. Njima nije dosta što svakog dana po 5-10 puta prelaze ulicu u gradu, nego još moraju u sebe da imaju nešto što može da ih ubije svakog dana. Znate, koje bih ja životinje volao da imam u stanu? Da su mi to kućni ljubimci. Ninja kornjače.
Zamisli male ninja kornjače da su ti ljubimci. Žive u slivniku od kupatila, jedu ostatke tvoje pice i bore se sa raznim smrdi bubama i ostalim gamadima po stanu. Em su korisni, em su zanimljivi. Jedino su im ona imena malo bez veze, znaš. Pa ko će ljubimca da zove Michelangelo, Donatello? Zna se kako se kod nas zove kornjača. Koja, kao vitez koja. Znači, morao bih ih nazovem koja 1, 2, 3, 4. Ali dobro, to je samo moja mašta, ja samo kažem šta bih volao. Ali inače, znate da je Elvis Presley imao australijskog kengura za ljubimca? Zamislite to. Dođe sa svirke neke Elvis, tipa u 4 ujutru, sačeka ga kengur, kao, ej gazda, gazda, ajmo malo, može jedan sparing gazda, može. On je kao, daj brate, ono, iskuliraj. Znaš, radio sam, mrtav sam. Elvis kao stvarno je mrtav. A kengur je nezgodan za sparingovanje. On ima strašan rad nogu. Jeste gledali? Kengur, znaš, ti gledaš u noge, opa, on te samo u bradu zvekne. Tako da, samo skakući oko tebe, znaš, ne možeš ti njemu ništa. Recimo, mnogo lakši protivnik za sparing je kornjača, prava. Ne ninja, prava kornjača. Malo sam nešto eksperimentisao kad sam bio mali. Ona nema nikakav rad nogu, veruj mi. Jedva i da ima noge. Znači, nju možeš da izudaraš samo tako, ali zato je čvrsta kad oklop. Eto kako priroda to sve kombezuje. Znaš, neko ima rad nogu, neko je jak. Nego da se vratim na pantera, pa da završavam. Uglavnom, ne znam je li to za pantera bila istina ili ne. Verovatno ćemo saznati narednih dana kroz medije. Sad, ili će ga šinteri uhvatiti, ili će neko biti pojeden. Znaš, ako se ništa ne desi od ta dva, znači šta? Panter je bio šta? Tako je, patka. Ajmo.